Evo nas, in the pedal! In the pedal! Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Dok moj dragi juri kriminalce, pusti moje tajno ogledalce. Da ja čujem kad nije kraj mene, da li ja psi neke druge žene. Motorolo, policijsko kolo. Sad će da ne stane. Sad će da se pojavi. Sad će da ne stane. Sad će da se pojavi. Sad će da ne stane. Sad će da se pojavi. Pa dobro, što sad da se radi? Ovo je dobro. Pa dobro, što sad da se radi? Ovo je dobro. Sad će da ne stane. Sad će da se pojavi. Sad će da ne stane. Moje si muška lutka, baš tako hoću ja, lepa muška lutka. Pa dobro, što sad da se radi? Ovo je dobro. Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. Još ima davno potrošeno, što zaradim i još mnogo više. Još ima davno potrošeno, što zaradim i još mnogo više. Nisam ja žensko, ja sam muško. Ti? Da. Gdje si kursi što si ti žensko i si muško? Ste na periferiji tišina i odjednom se pojavi kuće. Ja pričam, a kuće... Hoće da me ujede po svaku cenu. Ja ga počnem da ga jurim. Pa je vetar nosi, veljo bre. A onda ukapiram, kad se ja pokrenem, ono mi se laje. Jedan sve normalno, poneki put, dignem traktor. Jedan sve normalno, poneki put, dignem traktor.